obzirom da sam jučer radio sa srednjoškolcima, dakle bio sam u tehničkoj školi i u gimnaziji, moram reći da dobio sam i neke zrelije odgovore nego što ću danas dobiti sigurno u radu sa osnovnoškolskim uzrastom, ali ono što vam mogu reći da da činjenice zaista jesu malo zabrinjavajuće, u smislu da kada razgovaraš sa mladima čuješ da se roditelji zaista ne interesuju šta oni rade u nekom virtualnom svetu. I to jeste zabrinjavajuće, zato što mi ukoliko želimo da pomognemo našoj deci, ukoliko želimo da zaista brinemo o njihovoj bezbednosti, mi sa njima moramo razgovarati. Nije opravdanje to što ćemo reći da nas neke društvene mreže ne interesuju, da jednostavno to je van nekog našeg domena interesovanja, jednostavno imamo obavezu da se time bavimo u našoj, koliko je to u našoj moći. Možemo se informisati, imamo mogućnosti za to, dakle samo je pitanje naša dobra volja. Tako da to je neki zaključak i sumiranje našeg prvog dana rada u Pirotu ovde. I sada ćemo videti kakvi su odgovori osnovnoškolskog deca, osnovnoškolskog uzrasta. Ja ono što vam mogu reći da Pirot ima zaista divnu omladinu i divnu decu. Ono što sam ja juče doživeo, nažalost moram reći da sam imao i nekoliko tužnih ispovesti nakon samih predavanja, što jeste za mene jedna dobra stvar i činjenica da smo podstakli nekoga da o tome govori, ali opet sa druge strane jeste zabrinjavajuće i kažem i vama, građanima Pirota, da morate o tome da razmišljate, jer nažalost zlostavljanja ima kao i u svim drugim sredinama u Srbiji, postoji i kod vas, a bili smo svedoci toga jednog teškog slučaja koji se desio pre nekih 10 dana u Pirotu, gde smo i mi iz našeg centra bili informisani, gde ćemo možda ukoliko dođemo do same porodice i staratelja same žrtve, možda ćemo biti i zastupnici u nekom kasnije sudskom procesu. Šta je ono što ćete u daljem periodu raditi? Šta je ono što predstoji kada je fondacija u pitanju? Ono što vam mogu reći je da će naš fokus u narednom periodu biti zaista vršnjačko nasilje, dakle malo ćemo proširiti priču iz objektivnih razloga. To je nešto što smo u poslednjim godinama dobijali kao jednu zabrinutost ne samo roditelja nego i samih ustanova, prosvetnih ustanova, škola, gde su tražili pomoć na koju mi nismo mogli adekvatno da odgovorimo, tako da smo već krenuli u neku inicijativu u formiranje koordinacionih odbora koji postoje recimo u Novom Sadu, uskoro će zaživeti u Subotici, Aranđelovcu, Vlasotincu, želimo da to proširimo na teritoriju cele Srbije, a krenut ćemo i sa radom vezano za dnevni boravak za decu u riziku, dakle radit ćemo sa decom koja imaju, ajde da kažem, rizično ponašanje, tačnije decom koji su zlostavljači. Do sada smo radili samo sa decom koje su žrtve, ali mi sada želimo da taj neki fokus prebacimo na decu koja su zlostavljači, zato što tu vidimo srž problema, jer se pokazalo da i ta deca koja su zlostavljači u školama, zlostavljane su uglavnom u svojim porodicama. Sa njima se malo ko bavi i mi želimo sada taj fokus da prebacimo na njih, jer mislimo da je tu koren u stvari problema i da to vršnjačko nasilje koje eskalira u neko poslednje vreme da na taj način možemo dovesti, ajde da kažem, u neke relativno normalne okvire.